Gdje si seko? Na fakultet. A u solariju, ma ja sam se prepao. Koga da pozdravim? Tu avetinju, ma nema šans. Aj samo ti kvarcaj bubreg je blago mene, zdravo je to. Aj čao, ljubim. Koga je pozdravila? Ja sam rekao avetinja, a vi ste mi ekstra. Uvijek među prijateljima. Nikšićko.